Po tradiciji, gospodine Pančiću, i ove godine održava se festival staroplaninskih jela u Temskoj, već koliko u subotu, okupit će se ljubitelji staroplaninskih jela. Da li je sve spremno i kako je ove godine zamišljen festival? Tako je, ove godine po osmi put organizujemo festival staroplaninskih jela u Temskoj. Interesovanje je, mogu reći, veoma dobro. Biće preko 30 učesnica u spremanju staroplaninske trpeze. Biće preko 15 kotlića, isto na staroplaninski način, obogaćeni pečurkama sa Stare planine. Tako da, što se tiče učesnika, ja sam zadovoljan. Da li možemo da kažemo i to, da li ima novina, da li ko će biti od gostiju? Tako je, nadogradili smo manifestaciju tako što smo pustili i dani gljiva, proizvodi od pečureka koje će da budu izloženi na samoj manifestaciji, tako da svako će da okusi draži Stare planine, to je pečurke sa Stare planine, a biće i jedan kazan veliki koji spremamo za širu javnost, znači svako da proba taj naš specijalitet, to je gulaš od pečureka. Kako i ranije bilo, dodeljuju se nagrade, najbolji proglašavaju, ko će to o tome odlučivati, žiri? Degustatore smo ovog puta odlučili da budu sa lokala, jer ipak oni su najbolji poznavaoci ukusa staroplaninske trpeze, tako da će da degustatori odrade svoj deo posla. Nagrade će da budu podeljene prvo, drugo i treće mesto za najbolje staroplaninsko jelo. Prvo, drugo i treće mesto za najbolji kotlić, tri kotlića. I bit će nagrada publike za najbolje jelo pečurka. Da li je pored svega toga što će biti delokruga gastronomije predviđeni kulturno-umetnički program? Ovog puta kulturno-umetnički program bit će veoma siromašan iz više razloga. Nismo mogli da obezbedimo folklor, čak i nekog pevača ili nešto slično. Biće pozorište koje će da gostuje, pirotsko pozorište koje će gostiti u 21 čas sa predstavom Zarezoje. Inače, sve se održava na staroj lokaciji, da li je ona nešto uređenije sada? Jeste, su se potrudili da samo dvorište prikladimo manifestaciji. Biće tu čak i lečenje bola na Ražanj, to je veterinarska klinika, radi u svojoj režiji, a normalno i našu manifestaciju da na neki način obogati.